kraja avgusta. Ovde su i nadležni ljudi koji su sami rekli da će do tada da bude gotovo. I sa druge strane, imam molbu i ljudi iz Plane i ljudi iz Palanke za skretanje sa autoputa za Smederevsku Palanku, što bi značilo mnogo za dovođenje investitora u palanački kraj. I ja to danas, zbog brzine na autoputu, bezbednosti na autoputu, ne smijem da vam 100% obećam, ali sam dao nalog da se uradi studija i ako postoji mogućnost